dobrodošli u Wow Media Centar, stadiona Crvena zvezda, na konferenciju za medije pred utakmicu koja se igra u nedelju na najvećem srpskom stadionu. Naš protivnik je Spartak, utakmica počinje od 19 časova. Pozdrav svima. Tu velike filozofije nema, sa svim poštovanjem do ekipe Spartak, ali mi jednostavno moramo da usvojimo ta tri boda ako želimo i ako uvek, mislimo da gajemo ambicije po naslovu prvaka, tako da jednostavno tu utakmicu moramo da uđemo sa tom željom i disciplinom da se ta tri boda i osvoje. Za sve prisutne, što se tiče utakmice, dolazi nam ekipa u kojoj sam do leta igrao i za koju me vežu lepe uspomene. Pojedince poput Puškarića, Noskovića i Torbice ne treba posebno predstavljati, od njih preti najveća opasnost po naš gol. Nadam se da će posle pobjede u kupu doći bolje rezultati, bolje igre, jer nemamo pravo više na kiks. Hvala. Sigurno da nam je to i ne samo iz psihološkog vidika, već i iz rezultatskog i bodovnog mnogo znači ova utakmica, tako da jedna dobra igra dignula bi samopoznanje ekipi i samopoznanje čak i nekim pojedincima, pa i u krajnjoj liniji svima nama, tako da veoma, veoma važna utakmica u nedelju iz više razloga. Pa dobro, mi ćemo još tu da razmislimo kako je šta danas je trening, juče bio više manje regenerativni za ove koji su igrali. Odigrao je jednu solidnu partiju, ali moramo i da uzmemo u obzir da je to jedna utakmica protiv ekipe iz druge lige i gde smo mi više manje, neću da kažem, diktirali tempo, nego imali loptu u svojoj nekoj kontroli, tako da ovo je potpuno drugačiji tip utakmice i na drugoj strani najverovatnije mnogo kvalitetni igrači. Tako da vidjet ćemo. A odigrao je sasvim solidno. To je sastavni deo fudbala, sastavni deo trenerskog posla. Ja se trudim da što manje i razmišljam o tim stvarima, jer i sam imam problema, naravno, oko organizacije, pričam o igri, o sistemima i o rezultatu, tako da držim koncentraciju na to. To je jedna stvar koja ide uz bok trenerima, tako da to ništa nije novo i sasvim je normalno da ide to, ali da je lako, nije, ali to je sastavni deo fudbala, tu nema mnogo kukanja. Pa to je jedini put kojeg ja znam, moj put je takav kakav je, tu nema mnogo filozofije. Naravno da svaki put koji ima cilj, koji ima sredstva, da može da se stigne do kraja. Sada nekada je put malo duži, ali je na kraju slađi, tako da sve o svemu, kad se podvuče crta na kraju, to je najbitnije šta ispod te crte ostaje. Ne sećam se da sam baš upotrebio te reči, ali kako okolo mene pričaju da je iz istorije, ako neko... Da su mi rekli da ako Partizan pobegne ovde na tu neku zalihu, da je onda veoma teško to. Meni je naravno to nekako neshvatljivo i nerazumljivo, jer pogotovo ako imaš još dva puta ispred sebe utakmicu gde možeš ti u direktnom susretu da tu razliku anuliraš, a da može Partizan da kikse, naravno da može iz više razloga, jer svaka ekipa ima tokom sezone i moment gde padne. Ostale ekipe u prvenstvu više toliko ne zaostaju po kvalitetu kao možda proteklih godina, tako da do sada ni ekipa Partizana nije imala baš neka teška gostovanja, tako da sve o svemu moramo da verujemo, ali što manje gledamo u susednji dvor, to je bolje za nas. Mi moramo ovde sami kod sebe da raščistimo neke stvari, da gledamo bukvalno sebe i da idemo iz utakmice u utakmicu. Drugih problema relativno nema za sada. Što se Miloša tiče, on je pre kupa utakmice imao nekakvih problema sa leđima. Juče je malo to imao više manje rehabilitaciju i nadam se da će danas da bude ok. Nije strašna povreda, malo je nezgodna zbog toga što taj lokomotorni aparat ne deluje tako kao što treba, ali
mislim da će do nedelje da bude sve u redu. Dobro, ne bi sad o slabostima, svaka ekipa ima svoje slabosti. Mi mora gledamo nas da se mi što bolje spremimo i da ostvarimo pobjedu u nedelju. Dobro, sigurno radimo na tome, iz treninga u trening se radi na tome i potrebno je vreme i sigurno da ćemo doći do tog stadijuma da igramo sve brže i brže. Hvala, prijatno. Hvala.